napast, krstarenje. Ne! Lijana. Uskoro, sva moć će biti samo moja. Lijana. Zdravo, gospodine Wilson. Markice, strava, mogu li da vam pomognem? Ne, moje markice. Ups, ne brinite, Rafi i ja ćemo vam pomoći. Ne, Denise, te markice su neprocenjive vrednosti. Ne pomeraj se, nemoj čak ni da dišeš. Nema problema, ima ih puno. Pogledajte koliko ih je Raf sakupio. O, ne. Hej, Rafe, vrati se. Stani, stani, moje markice. Rafe, rekoh ti da dođeš ovamo. Skloni se, skloni se. Imam te. Gospodine Wilson, imam dobre vesti. Uhvatio sam Rafa. Pozovite hitnu pomoć. Nemoj, Ralfe, nemoj. Izvoli, George, velika čaša limunade će ti pomoći da se bolje osjećaš. Bolje ću se osjećati samo ako se Denis preseli u Timbuktu. Hajde, George. Zdravo, gospođo Wilson. Da li je gospodin Wilson kod kuće? Došao sam da ga raspoložim. Denise, to je veoma lepo od tebe. Hajde, uđi. Marta, ne puštaj ga unutra. Dobar dan, gospodine Wilson. Sigurno vam je dosadno da samo sedite tu, pa sam doneo i moju igricu da se zabavimo. To je veoma lep gest, zar ne, George? Idem da vam donesem kolače. Ne ostavljaj me nasamo sa njim. Pogledajte moju novu igricu. Roboti rvači. Odlična je. Hoćete li da se igramo? Denise, imam bolju ideju. Kako bi bilo da ja čitam novine, a ti se igraj napolju? U redu. Evo, dodat ću vam.
Hej, da li ste znali da imate brod koji se zaglavio u boci? Kladim se da mogu da ga izvadim. Ne, stani, spusti to. Marta, molim te, zaustavi tu paklenu mašinu. Pokušavam da gledam televiziju. O, izvini, dragi. Šta treba da uradim da bih dobio malo mira i tišine? Da li vam je potreban odmor u miru? Vreme je da se oprostite od stresa. Odmorite se u privatnom raju. Dozvolite da vas nose karipske struje dok luksuzno krstarite do ostrva Mimoza. 1000 kilometara daleko od saobraćaja, daleko od gužve. I Denisa. Marta! Ovde vaš kapetan. Dobrodošli na SS krstaricu bez stresa. Upravo krećemo. Raskomotite se, opustite i uživajte u putovanju do raja. Ovo je bila odlična ideja, George. Veoma je romantično. Kako ti kažeš, idem da proverim da li su oribali palubu. Da, 3 duge nedelje u miru i tišini, bez traga i glasa od... Šta? Zdravo, gospodine Wilson. Hej, pronašao sam Rafovu ogrlicu, hvala vam. Čovek u moru. Mislim da se budi. George? Marta, to je bila noćna mora. I Denis je bio ovde. Prava grozota. Pa tu sam, gospodine Wilson. Tu su i mama i tata. Sa nama su čak i Joey i stara Margareta. Denise Mitchell. O, ne zaboravite Rafa. Ne, neka mi neko pomogne. O, zar to nije divno, George? Mitchellovi su osvojili besplatno putovanje na lutriji. Bilo nam je potrebno romantično putovanje, zar ne, dragi? Da, u pravu si. Poveli smo Joeya i Margaret da drže Denisa dalje od naših, da mu prave društvo. Idemo da se raspakujemo. Deco, pustite gospodina Wilsona da se odmori. Vidjet ćete, gospodine Wilson, da ćemo se silno zabaviti. Družit ćemo se cele 3 nedelje zajedno. Pa, deco, ovo je vaša kabina. Ovde je kupatilo, orman je ovamo. Denise, da li me slušaš? Šta? Da, mama. Kupatilo, orman, sve je jasno. Dobro? Zahvat robota! 30 poena! Bravo! Ja vas slušam, gospođo Mitchell.
Hvala ti, Margareta. Deco, ako vam nešto zatreba, ja sam u kabini pored vaše. Kada se raspakujete, možete da pretražite brod. Joy, ti uzmi gornji, a ja ću donji krevet. Ja... gore... Denise, prestani da se igraš tom glupom igricom i raspakuj se. Besna si zato što ti stalno gubiš. To je samo zato što imam pametnije posla nego da trošim vreme na robotske gluposti. Dobro, ovo je bilo lako. Ja, Šta ti je? plašim se visine. Nisam to znala. Nisam ni ja. Nemaš čega da se bojiš, Joey. Evo, upalit ću svetlo. Joey, hej, gde si nestao? Joey? Ovo se zove izvirivač, zbog toga što stalno izviruje. Wow, Denise. A kako ti sve znaš? Folirant. On to sve izmišlja, Joey. Nije tačno. A šta ti znaš, gospođice Mumio? Ako te zanima, koristim losion da zaštitim svoj mlečni ten od sunca. Znam da ćeš mi se zahvaljivati kad me oženiš jer ja nemam bore. Ha, mislim da ti je sva ta odeća istopila mozak. Gospodine, da li ovdje upravljate brodom? Može da se kaže da je tačno. Ovo je lađa. Hoćeš li da probaš? Da li hoćeš? Deco, deco! Stanite! Dosta! Rekao sam ti da mi daš kormilo. Ej, šta se ovde dešava? Đavoli mali, bežite dalje od mosta. Jasno? Šta li on loše pojeo jutros? Hej, pogledaj. Ko li je to? Vidi ovo. O, šta je to za boga? Neko se ukrcava. Pogledaj. Šta je to za boga? Pogledajte ovo. To mora da je neko veoma važan. Šta misliš? Ovo je veoma egzotično. Ko je ovaj?
Nemam pojma, ali ima ogromnu kutiju za užinu. To nije užina, neko je unutra. Možda je zgodni princ ili neka poznata zvezda Ili je to rođendanski klovn. Ja volim klovnove. Zapamti, Denise, velika je čast biti pozvan za kapetanov sto. Hoću da paziš na svoje ponašanje. To znači da nema tuče pire krompirom, nema takmičenja u prolivanju supe i ostavi Joyevo mleko. Budi tih, inače nema večere za kapetanovim stolom. Ha, gospodin i gospođa Mitchell i Wilsonovi. Lepo je što ste nam se pridružili. Hvala vam što ste nas pozvali. Ovo je naš sin Denis, a ovo su njegovi drugari Margareta i Joey. To si ti? Dobroveče, kapetane. Vidim da ga već znate. Platit ćemo svu njegovu štetu. Da, pa siguran sam da će sve biti u redu. Sedite sada. Denise, žvači zatvorenih usta. Šta? Pogledajte, to je onaj čovek. Svešteniče Gregor, nadam se da vam odgovara počasni apartman. Ako nemate bolje, i ovo je dobro. Hej, gospodine, gde ste našli tu kantu za glavu? To je vrlo zabavno. Kako ti kažeš, druže? Ko je bio taj čudni gospodin, kapetane? Njegovo ime je Gregor. On je vrhovni sveštenik ostrva Mimoza. O, super. Evo ga dezert. Najzad! Odlično. Uhvatite tog psa! Evo ga, uhvati ga. Hej, gospodine Wilson, hoćete li da pojedete sve ovo? Imam je! Ne, moja je. Ova je dobra. Hej, vrati to! Na pravom smo mestu. Prosto kao pasulj. Gde? Ne vidim pasulj nigde. A zbog čega? Tako se kaže pileći mozgu. To znači da je bilo lako.
Baš sam se radovao tom prebrancu. Sagni se, neko dolazi. Vrati mi to, Rafe! Hajde, Rafe, vrati mi loptu! Rafe, jesi li dobro? Dobar dečko. Da li je ovo tvoje? Moja je ako ima otiske psećih zuba na njoj. Onda je tvoja. Zdravo, ja sam Lijana. Ja sam Denis. Ovo je Raf. Zdravo, Rafe. Hej, sviđaš mu se. Ovdje je super. Tvoji su sigurno bogati. Ja nemam roditelje. Nemam ih više. Moj otac je bio kralj, Okuna sa ostrva Mimoza. Tvoj tata je bio kralj, a moj je samo tata. Veoma si srećan. Moja dužnost je da postanem kraljica i zauzmem očevo mesto. Zato su me i ispisali iz škole, da bih se vratila na ostrvo Mimoza. Znači, tebe su doneli u onoj velikoj korpi. Princeza ne sme da se meša sa običnim ljudima. Tako mi je rekao Gregor. Misliš li na onog čudaka sa kantom na glavi? Ja ga ne bi slušao. Moram da ga slušam. On je sada moj staratelj. Barem će biti kada stignemo na ostrvo. Ne čujem šta govore. Brzo, Hektore, donesi mi čašu za vodu. Evo, Jinx. Joj! Nepunu čašu, riblja glavo! Daj mi praznu čašu. Jel ova odgovara? Tako je već bolje. Pominju li Rubinov prsten, a? Ćuti, glavo od balona, pokušavam da čujem. Jinx, a šta ako nije kod nje? A šta ako ga nije ponela, a? Sigurno ga je ponela. On je deo ceremonije krunisanja. Bez njega ne može da postane kraljica. Ali šta ako... Hektore, prestani da brineš. Mesecima sam spremao ovaj plan. Neprocenjivi rugala prsten od rubina će biti naš. Treba da se vratim kod Margarete i Joya. Hoćeš li da igraš fudbal sa nama? Ne mogu. Ne smem da napuštam kabinu. Gregor bi se naljutio. Neće ti zameriti. Samo na kratko. Hajde, bit će nam zabavno. Ali čuvari su tu. Ostavi ih meni. Imaš li kantu za đubre? Vidiš li, uspelo nam je. Hajde sada da igramo fudbal. Ja ne umem. Nikada se nisam igrala. Nikada nisi igrala fudbal? Nisam igrala ni jednu igru. Gregor kaže da... Veoma zaostaješ sa zabavom. Hajde, požuri. Treba puno toga da nadoknadiš. Imbecili! Dozvolili ste joj da pobedne. Nađite je! Tražite je odmah! Ja sam kralj celog sveta!
Baš ti smešan. Zaboleće me stomak od smeha. Zdravo! Trebalo je da igramo fudbal, Denise Mitchell. A da, bio sam zauzet. To vidim i sama. A ko si ti? Ja sam Lijana. To je Margareta, a ovo je Joy. Zdravo. Sigurno si očaran. Drago mi je što sam vas oboje upoznala. Imaš lepu kosu, Margareta. Zaista to misliš? Stvarno? Znaš, prirodno je kovrđava. Lijana je prava pravcijata princeza. Ozbiljno? Sa krunom i sa svim ostalim? Još uvek nemam krunu. Imam samo prsten. Prelepo. Mora da vredi čitavo bogatstvo. Zapravo, neprocenjiv je. Rugala Rubin prsten je stotinama godina simbol kraljevstva. Svaki vladar ga je dobio od boginje Mali. Onaj ko ga nosi, taj vlada mimozom. Vidiš li isto što i ja, Hektore? Vidim kucu i ptičicu i oblak kao moja mama. Ne to, tlakava grudovo. Prsten. Rugala Rubin prsten. Na dohvat ruke. Bićemo bogati. Hoćeš li da ga probaš? Ja? Još pitaš? Mislim, ako insistiraš, samo na kratko. Zgodno. Lepo izgleda. Čini moju kosu još crvenijom. Jesam li pomenula da mi je prirodno kovrđava? O, Margareta, izgledaš kao princeza. Nemoj da lepiš to po meni, tupane. Šta da radim? Neće da se skine. Prestani. Skini ovo sa mene. Jinx, ovo je živo. Rođena sam da nosim rubine. Mogu li ja još malo da ga imam? Mislim, samo danas. Naravno. Hej, slušaj, to je muzika. Hajde da vidimo. U pomoć! U pomoć! O, neka nas neko spasi. Moja limbo ljuba buba. Jesi li spremna za lotos pozu, draga? Hajde, moj mili mužu. Propustit ću ručak. Hajde, Đorđe, zabavno je, dobila sam limbo groznicu. Sigurno ti nisu prijale školjke. Bravo, Lijana. Wow, razvalila si još 4 robotrvača. Jesi li sigurna da ovo nikada nisi igrala? Nikada. Ovo je veoma zabavno. Većina devojčica misli da je glupo. Margareta to kaže. Baš me briga. Propali smo ako sada ne uzmemo prsten. Hajde. Evo, samo da završimo krštenicu. 6 slova reč za... Budala. B-U-D-A-L-A. U redu je. Hvala ti. Nisam znao da gospođa Wilson može tako da se savije. O, zaboga. Ne razumem ovu igru.
Gledaj i uči se. Nezgodan obrt. Trči! Platit ćeš mi za ovo, Denise Mitchell. Jao. O, da. Obožavam limbo. Ha, 8 poena. Ostaješ pozadi, Wilsone. Pojedeš mi gaće, Finkel. Izvinite, gospodine Wilson. Penal. To ti je minus 10 poena. Vaš pokret je prozračan kao nežni lotos koji pluta po mirnoj reci. Oprostite! Upravo sam iskrivila moj lotos. Hej, Margareta, pogodi ko je pobedio na limbo takmičenju. Raf je bio na drugom mestu. Nemoj sad da me gnjaviš, tražim Denisa. Evo je, ide ovamo. Jesi li spremio Jack? Sve je spremno, Jinx. Sve. Odlično. Zapamti, klupane, sačekat ćemo je da prođe. Kada kažem sad, ti ćeš da iskočiš i da je ubaciš u vreću. Sad! Molim? Sad! Pitam se, gde je otišao Jinx? Smestit ću te na sigurno dok se on ne vrati. Opavać! Mislim da smo im pobegli. Bolje da se vratim u kabinu. Neću da i ti nastradaš. Šta? Već odlaziš? Zar ti nije bilo zabavno? U celom životu se nisam tako lepo provela. Stvarno? Nikada? Ne. Bila sam suviše zauzeta. Stoj, Denise Mitchell, duguješ mi objašnjenje. Pobeda na limbo takmičenju je bila moja, sve dok se ti nisi umešao. Margareta, nije Denis kriv. Pomagao mi je da pobegnem od Gregorovih čuvara. Kako da ne? Ti si veličanstvo, zar ne? Zašto im ne kažeš da te ostave na miru? To nije tako lako. Gregor će postati moj staratelj. On će vladati mimozom, dok ja ne napunim 18 godina. Onaj tupavac će da ti bude gazda. Da li ti želiš da tako bude, Lijana? Ne, Gregor je grozan i zao. Plašim se šta će biti kad on dođe na vlast. Što mu ne kažeš da te pusti na miru? Pokušala sam mnogo puta,
Ali Gregor ima moć, neobične, hipnotičke moći. Kažu da je cijela vojska sa ostrva pod njegovim činima. O, ne brini, Lijana. Sve dok si sa mnom, ne može ti taj matori... O! Zdravo, nadam se da te nisam povredio. Rado bih ćaskala, ali kasnimo na igru sa voćem. Pa pa! Lijana, vrati se odmah u kabinu. Nemoj, Lijana! Gregor, neću da... Hoću... Idem u sobu. Lijana, ne idi! Da, pokaži tim gubitnicima da si princeza. Lijana, idi. Ha? Mogu li dobiti prsten? Dobro, ali meni bolje stoji. Od sada se držite podalje od princeze Lijane. Oboje. To je upozorenje. Da li to pokušavate da nas uplašite? Da. Samo proveravam. Voleo bih da tu konzervu nabijem na njegovu glavu. Denise, Margareta! Tu ste. Svuda sam vas tražila. Šta se dogodilo, gospođo Mitchell? Pristajemo na obalu Rajskog ostrva. Rajskog ostrva Mimoza. Idite u kabinu i spremite se za iskrcavanje. Hej, društvo, nećete verovati, pobedio sam i u igri sa voćem. Raf je bio na drugom mestu. Pogledaj, sve je ovo super. Deco, ne udaljavajte se i nema trčanja. Da li vam je jasno? Da, mama. Dobro. Ne brinite, gospođo Mitchell. Zapamti, Marta, samo se cenjkaj sa njima. Oni to očekuju i za Boga, pokušaj da ne ličiš na turistu. Dragi, pogledaj ovu simpatičnu radnju. Hajde da kupimo još neku garderobu. Naravno, mila moja. To nikako, Marta. George Wilson, ti si pravi gnjavator. Gde je tvoj osjećaj za romantiku? Ako ga nisi spakovala, onda nije ovde. O, pogledaj ptice, George. Zar nisu zanimljive? Hajde da ih vidimo. Pogledaj kako ova traka naglašava glamurozni sjaj u mojim očima. Denise, ti si čuran. Joey, probaj ovo. Kako izgledam? O, lepi momče. Šta? $10 za ovog matorog goluba? Daću ti $2 za celu otrcanu kolekciju ovih pernatih prašinara. George, to je strašno. Tiše, Marta, zar ne vidiš da mu obaram cenu? Ovi jadni primjerci nisu vredni svoje cene. Da ih očerupate, ne bi dobili ni jedan dobar jastuk. U stvari, ne bih dao ni 2 pare za sve njih zajedno. Pusti me! Juhu,
George, Marta. O, vas dvoje izgledate očaravajuće. U pomoć! Hej, ovo je neka žurka. Možda je nečiji rođendan. Nije to rođendan, Tupani. U ovom vodiču piše da je ove nedelje u Mimozi Giancanu festival. Nešto kao maskenbal. To je parada u čast njenog veličanstva princeze. Hej, u Lijaninu čast. Da, vrhunac Giancanu parade i festivala je krunisanje princeze Lijane u kraljevskoj palati i na bla bla bla. I piše da će tad onaj grozni Kregor postati njen staratelj. Tada će postati vladar ovog ostrva. Drugari, mora da postoji način da je pomognemo. Šta da radimo, Denise? Ne znamo ni gde da je tražimo. Ja znam. Ti znaš? Naravno, eno je njena kutija za užinu. Hajde! Čekajte mene! Šta? Ptičica! O, ništa ne vidim. Izvoli, momče. Hvala. O, Henry, pogledaj. Zar nije divno? Denisu će odlično stajati. Srce, nisam siguran da će se to Denisu dopasti. A što da ne, svi ćemo da ličimo kao jaje jajetu. Denise, Denise, gde li je taj dečak? Ha, krije se. Ha, evo ga, Denise. Čekaj da vidiš šta smo pronašli, Denise. Hej, šta to? Prestani. Gospođo, da sam vaš sin, sigurno bih pobegao daleko od vas. Gde li si, Denise? Više ne vidim Lijaninu kutiju, Denise. Izgubili smo je. Nismo još. Ej, gospodine, idete li u našem pravcu? Naravno, momci, držite se. Wow, odavde je odličan pogled. Ona ptica liči na gospodina Wilsona. Eno je kutija. Ovde silazimo. Hvala vam puno, gospodine. Bilo mi je zadovoljstvo, momci. Uživajte u Giancanu. Ona ide onamo, Denise. Prati me. Lijana! Došli smo da te spasemo od onog ljigavog Kregora. Da, on je zao. On je i ružan. I smrdi kao prljave čarape. Mada, ja nemam ništa protiv toga. Vidim da niste ništa naučili, derišta. Pretpostavljam da vam treba odmor. Straža!
Lijana, hajde brzo pođi sa nama. Denise, ona je još uvek hipnotisana. Pogodak! Gospodine Wilson. Gospodin Wilson se bavi paraglidingom. On uvek nađe pravo rešenje, Joy. Joy, bežimo! Otišli su. Rekla sam ti da taj glupi prsten nije kod mene i da ga imam, sigurno ga ne bih dala vama, šupljoglavci. Znamo da je kod tebe, gospođice. Progovori ili ćemo te mi na to naterati. Neću reći ni reč sve dok ne dobijem čašu vode. Ja znam svoja prava. Postoje pravila u vezi ovakvih stvari. U Ženevskom sporazumu se lepo navodi da... U redu, dobro, Hektore, donesio i čašu vode. Stiže jedna čaša vode. Neka bude sa ledom, ovdje je pretoplo. Ledena voda? U redu. Sačekaj, bolje da bude hladna voda u flašici. Nikad se ne zna u ovim tropskim krajevima. U pravu si, tu sam Znaš šta, zaboravi na vodu, treba mi energija. Pokušaj da pronađeš neki džus, nešto sveže, isceđeno, recimo jagoda ili grejpfrut. Morat ću to da zapišem. Pogledaj da li imaju neke sendviče, da ne budu napunjeni i bez korice. Bez korice, jasno. Ne znam, možda je bolje da mi doneseš jelovnik, tako će biti lakše za sve nas. Ah da, uzmi i ti nešto za sebe. Mogao bih jednu krofnu. Pazi na kostim. Praznoglavče, ne pravimo ovde prazničnu večeru. Donesi joj vodu i to je to. Dobro, ako je to vaše gostoprimstvo, onda odbijam da budem vaš zarobljenik. Zdravo! Zbogom! U redu. Nemoj da misliš da možeš da se vratiš nazad. Drži ove štetočine podalje sve dok se ne završi ceremonija. Kada moja mama sazna za ovo, vidjet ćeš ti svoga boga. Tišina! Princeza Lijana će u podne postati kraljica. Ja ću biti njen zaštitnik. Tada ću se pobrinuti za vas, a i za nju. Zauvek. Denise, misliš da nije mislio na lep način? Izvinite. Stajalo je na podu. Samo sam želeo da je probam. Slaže mi se uz majicu. Ni traga od Denisa. Da li ste vidjeli... Hajde, draga. Čovjek je zauzet. Izvinjavam se. Tražimo malog dečaka. On je ove visine i veoma je simpatičan. Da li ga vidite odozgo? Provozao sam njega i njegovog drugara. Otišli su na ovu stranu. Hvala. Brinem se, Henry. Znam. Ovako malo ostrvo protiv celog Denisa. Juhu, Alice, Henry.
Ovde ima mnogo simpatičnih stvarčica. Marta, jeste li vidjeli Denisa? Ne, i George je nestao. Verovatno se zajedno zabavljaju. Spusti me, spusti me. Ptičji mozgu. Kakav dan. Ne može biti gore od ovoga. Gospodine Wilson! Vidiš, Joey? Rekao sam ti da će nas neko spasiti. Spasiti? Najzad si tamo gde ti je i mesto, Denise. Neću da te izbavim. Idem da proslavim. Sada mogu da uživam u odmoru. Stani sekund. Jao! Šta to radiš? Zatvaram te zbog napada na stražu njenog visočanstva i zbog pokušaja da izbaviš zatvorenike. Ne, nisam hteo. Ja sam na vašoj strani. Kunem se. Moramo nekako da pobegnemo odavde i spasemo Lijanu. Još samo 14 minuta do početka ceremonije. Denise, upiškiću se. Gospodin Wilson i ja se trudimo da smislimo nešto. Evo, igre video igricu. Zaboravi, ne mogu da nađem. Joey, pogledaj za sebe. Kao da su hipnotisani igricom. Možda će nam to pomoći da pobegnemo. Brzo, reci im da urede nešto. Bilo šta. Samo glupan pilećeg mozga može biti hipnotisan tom igricom. U redu, Denise, smislio sam nešto. Znam, maši rukama i kvači kao patka. Vau, radi. Sigurno su im Gregorove čini pomutile mozak. Dobro, sada mrdajte guzama i ciučite kao miševi. Super, sada... Joey, dosta je. Reci im da nas oslobode. Momci, otključajte vrata. U redu, čuvari, zaključajte se unutra. Denise... O ne, zar i vi, gospodine Wilson? Skvik, skvik, skvik. Hajde, imamo samo 10 minuta da nađemo Lijanu i spasemo je. Skvik, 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 skvik. Rafe, ne mogu da nađem Denisa i Joeya.
Za par minuta mimoza će biti moja. Kuda, Denise? Imam utisak da je na ovu stranu. Onu stranu. Ne, gospodine Wilson, ne na tu stranu. Sakrite se svi. Sakriti se. Čak i kad je hipnotisan, gospodin Wilson ima super ideje za šunjanje. Hajde! Čuješ li to? Mislim da smo blizu. Ne pomera se. Šta ćemo sada, Denise? Još 2 minuta. Moramo da preskočimo zid. Silazi sa mene! Margareta, tu je i rap. Jej, prestani. Preskočimo zid. Moramo da preskočimo zid. Najzad smo vas našli, zahvaljujući Rafu. Da li ste primetili da me nema? 2 imbecila su me kidnapovala i držala kao zarobljenika. Nemamo vremena za dosadne priče, Margareta. Treba da zaustavimo Kregora. E pa zakasnili ste, pogledaj. Daj mi prsten. O ne! Kada preda Kregoru prsten, on će zvanično postati njen staratelj. I vladat će mimozom. Neće, ako se ja pitam. Margareta hoće da ponovo pozajmi prsten. Šta? Straža! Uhvatite to derište! Trči! Trči! Ovuda, gospodine Wilson! I šta ćemo sada? Joy, uzmi robote rvače. Hej, momci, kan. Šta se desilo? Mali mozak iz lečini. Znaš kako to obično ide.
da te prsten dečurlio? Vi, pratili ste me? Evo ga tvoj sendvič. Bez korice je. Margareta, ko su ovi ljudi? Začepi! Ko od vas derišta ima prsten? Ispraznite svi čepove! Možete li da mi pridržite ovo? Da, gospodaru. Hej, i oni su hipnotisani. Wow, još tupih mozgova. Da li sam nešto propustila? Hajde da uzmemo... Stoj, vi ste pod mojom... Joj! Joey, ova dvojica su još hipnotisani. U pravu si. Momci, zaustavite ove batice. Da, gospodaru. Pomoć! Hajdemo svi! Margareta, idi i dovedi neku pomoć. Joey i ja ćemo spasiti Lijanu. Ne moraš ni da mi kažeš, molim te. Hajde, momci, imam sjajnu ideju. Izgubili smo ih, gospodine. Pa nađite ih, budale. Moram da imam taj prsten. Pa, šta čekate? Gospodine... Joey, da li ti se presto čini lakšim? I ja sam to primetio. Ups! Pogledaj, Raf, to je novi poštar. Hej, vraćaj se! Straža! Straža! Lijana, hajde, bežimo odavde. Denise, imamo još društva. Ima ih još. Rafe, hajde, druže. Ovde, drugar. Zaustavite ih!
Uhapsite tu! Tu ste! Uključi to. Isključi. Joey? Hajde, požuri! Prsten. Pusti me! Gregore, kao tvoja kraljica, naređujem ti da prestaneš s ovim. Lijana, razočarala si me. Kakva je to nezahvalnost? Kad se ja budem brinuo o tebi, završit ćemo sa tim. A sada, neka se ceremonija nastavi. Šta si... Nisam našla policiju, pa sam dovela paradu. Vraći se ovamo, ti ljigali crle. Ovo ti neće trebati. Ti! Sve je ovo tvoje delo, ti nametljivo malo derište. Dobit ćeš ti svoje. To je loše, jel da? Uskoro ćeš videti. Bićeš pod mojim moćima. Slušat ćeš sve što ti naredim. Nemoćan si da se suprotstaviš. U mojoj si vlasti. Hej, Denise, on je hipnotisao samog sebe. Ne znam. Hej, da vidim kako imitiraš patku. Kvak, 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 kvak. Kvak, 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 kvak. O, video sam i bolje patke. U redu je, kantoglavi. Vreme je da svima kažeš istinu. Priznaješ li da nisi fin momak? Da. U stvari, ti si matori smrdljivac, istina? Ja sam stari smrdljivac. Da li si hteo da postaneš Lijanin staratelj samo da bi preuzeo vlast na ostrvu i činio zla dela? Jel to tačno? To je sve tačno. Ja sam zao čovek. Šta je rekao? Priznao je. Dobro. Reci svojim telohraniteljima da te zaključaju u sobu bez televizora. Ne primamo više naređenja od Gregora. Njegove zle čini su srušene. Služimo samo njeno visočanstvo, kraljicu Lijanu. Živela kraljica Lijana! Kraljica Lijana! Kraljica Lijana! Spasili ste moje ostrvo od Gregora. Ono što je još bolje, naučili ste me da se lepo zabavim. Denise, Miča, ti si najbolji. Mua. Bojim se da će ovo biti čupavo.
Ja se izvinjavam. Ako još jedan puta pipneš mog čoveka... Margareta, želim da se zahvalim i tebi, i Joeyu, i Rafu. Znaš šta, prsten ipak tebi bolje stoji. I mislim da je na ostrvu Mimoza izazvao dovoljno nevolje. Hoću da ga ti nosiš. Ja? Ozbiljno? Kraljevski Rugala Rubin prsten je za mene? Daj mi to. Od sada ću biti kao prava princeza. Hej, vidi šta je Raf pronašao. To je moja robot igrica. Malo je oštećena, ali ipak radi. Hej, znaš šta? Ovo ipak bolje pristaje tebi. Za mene? Stvarno? Strava. Dobro, roboti, čuvajte se. Sada Lijana vlada. Obožavam srećan kraj, a ti, Jinx? Umukni. Možda su ovde, Alice? Denise, tu si, hvala nebesima. Mislila sam da smo te izgubili. George je najzad dobio ostrvsku groznicu. Gospodine Wilson, vi zaista umete da vrckate. Denise. Nakon prošlonedeljnog krunisanja kraljice, na ostrvu Mimoza je počelo novo doba. Sada je ostrvo pravi turistički raj. Da, ovde su mi svi suveniri. Dobar dan, gospodine Wilson. Raf i ja idemo u šetnju, hoćete li s nama? Ja ću vas pogurati. Ne, Denise, i ne pomišljaj na... Hej, evo ga poštar. Denise! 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 Pomoć! Izvinite, gospodine Wilson.